Na gazdinstvu Uglješ u Kovilju se ratarska i stočarska znanja i iskustva prenose s kolena na koleno već dugi niz generacija. Danas Dragoslav zajedno sa svojim bratom vodi gazdinstvo. Dok je brat zadužen za ratarsku proizvodnju, naš sagovornik više vodi računa o stočarskom delu. Imamo oko 35 muznih krava, imamo 15 junica u Pripodu i imamo oko 40 junadi u tovu. Dobro je što se njive đubre stajnjakom, a drugo, kad negde zataji proizvodnja na otvorenom, ovde pokrivamo financije iz stočarstva i jedno drugo. Ne može više zamisliti poljoprivredu bez ratarstva i stočarstva. U porodici Uglješ su se ranije više bavili tovom junadi, a 90-ih godina su mlađe snage počele da se bave proizvodnjom mleka, da bi se u posljednjih 10 godina opet vratili tovnom stočarstvu. Kad smo krenuli 90-ih, onda tražili smo neku dodatnu zaradu, onda smo nosili mleko i sir 20-25 godina na pijacu u grad, posle je ta pijaca više izumrla, slabo je išlo. Preorijentisali smo se na mlekaru, a drugo, tov junadi, zato što su krave 90% simentalke, pa zbog tevadi, muška tevac ostavljamo u tovu i tako da smo i zaokružili i tov. U štali Uglješ preovladava simentalska rasa, ali imaju nešto i crnog holštajna. Iako im je krčedinska Ada blizu, naš sagovornik kaže da ne vodi goveda na ispašu jer, zahvaljujući ratarstvu, proizvedu dovoljne količine hrane za svoje potrebe. Naše su krave 365 dana na jaslama, tako da zatvoren ciklus, teljenje, odgajivanje u štavi, osemenjavanje i tako dalje. Produkcije nismo puštali nigde na ispašu, nismo radili sa tim. Mislim da je ovako za nas bolje. Radimo 220 jutara zemlje, 50% hrane podmirimo za ishranu, a 50 višak je za prodaju. Od pre 4 godine ovo gazdinstvo se rađuje sa lokalnom mlekarom, koji od njih otkupljuje mleko. Dragoslav kaže da je otkup ugovoren i isplata redovna, mada bi cena mleka mogla biti viša. Znamo kakva je situacija u državi, tako da mi ne možemo više uticati na to. Nekad je bolje, nekad je gore, ali ko se u tom poslu snašao, snašao se, ko nije, nije. Mlečnosti, pošto su simentalke, ne mogu biti, ove crni hoštani su mnogo mlečnije. Štalski prosek je oko 22-23 litre po kravi, s tim što su nisu sve, a oko 80% krava su umatičene. Subvencije nam dobro dođu, tako da smo a i zbog tova i unadi, zato smo više prešli za stupljenje više simentalac nego crnih hoštanja. Kako obrađuju dosta zemlje, Dragoslav kaže da bi im dobrodošao još jedan traktor sa priključnim mašinama, te da će koristiti davanja države kad je reč o ovakvim pogodnostima. Osim toga, uzimaju i subvencije za umatičena grla. U planu je bilo da konkurišemo za traktor, to što se nama sviđa, nismo ga kaparisa, čekamo da vidimo, kažu da će biti, da vidimo i ove naredne godine, pa ja se nadam tamo na zimu, na jesen, da ćemo još jedan traktor nam treba u kompletu sa kašikom za i row pressa za bave, tako da bi na jesen ćemo konkurisati sigurno. U kom smeru će se dalje razvijati to gazdinstvo nije izvesno. Trenutno uspevaju da balansiraju između prodaje mleka, tova junadi i ratarskih viškova. No, na čemu će akcenat u buduće biti, zavisi od mnogo faktora. Evo, danas smo baš dogovaramo za neku tevat, 550 evra. Malu tevetu je mavi jako prostora, 1,9 bikovi, tako da ne znamo šta ćemo. Ćemo dokupljivati, ćemo se širiti. Za sad je stotina grva sasvim. Toliko možemo još da uradimo sami. Krave su u zadnji 10 godina, 15, stočni fond je totalno uništen. Ako nema krava, nema ni tevadi. Dok nema tevadi, cena tevadi je mnogo veća. A izvoz nismo imali junetine, to sad što je dobijeno, to će tek možda se pokazati od proveća, za godinu, dana, dve. To treba da se spremimo prvo za tu utakmicu, a mislim da Srbija još ima drugi stvari koje bi trebalo da reše, da se povećaju muzne krave, krava teve, da bi bilo te vadi. Naš sagovornik kaže da je najveći problem s kojim se suočava u proizvodnji to što ni za šta nema zagarantovane cene i ugovorene proizvodnje.
Problem će biti, kaže, i sa ovogodišnjim rodom pšenice, jer je suša uzela 30%, a govori se o otkupnoj ceni od 16 dinara, a njih je toliko izašla proizvodnja. Drakoslav kaže da bi otkupna cena pšenice trebalo da bude između 20 i 22 dinara, da bi seljaku nešto ostalo. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.